I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas imamo tri najgluplje igrice u Robloxu. Kao što vidite, prva je Pupit. Znači, igrica se zove Seri, bukvalno ono. Tako da, sad ćemo da uđemo i da vidimo kako je to najgluplja igrica u Robloxu. Ok, ljudi, u igrici smo, ali nešto važno što moram da napomenem je da je trenutno sada 1:20 do 2 ujutru i moram da budem malo tiši. What the fuck se dešava? Šta je ovo? Ljudi, znači nisam ni ušao u igricu, evo već se dešavaju loše stvari. Ok, znači na 1 imamo... Ok. What the fuck? Okay, you have poop. Weight 39 kila. Da li je ovo moguće? Ok, 61 kila. I sad imam dva govneta. Dođem ovdje. Koliko košta ovo? 1500. A ovo virus pup. 621. Bye. Ćao, brate. Neću quest. Ne kontam da je ovo igrica ima pointu. Ili samo kao dođeš i kao... bum. Bum, bum. Bum, bum, bum. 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 Evo ga. Iskakiš nešto i to je to. Aha. Ovdje imamo još nekog. Možeš da prodaš svoje govno. Ok, evo prodat ćemo naše govno. Ok. I set up my poop. I evo imamo malo virus govance. I njega ćemo da prodamo sad. Ok. Imam 2000. I sada imamo i toilets. Dobro. Ok, vidimo da je ovdje već ono zauzeto. Aha, ok, evo, zatvorit ćemo se u WC i... Sad ćemo da napravimo najveće govno koje može se napraviti u igrici. 96 kila. What the fuck? Ok, ajmo još jednom. Ok, izgleda da ne mogu još jednom. A ne mogu, evo ga. Ovo nije bilo ništa posebno. Nije ni ovo. I to ćemo da prodamo. I sad imamo $3000. A meni nije jasno šta ja mogu da radim sa parama. I da. Cijela poenta igre je da serete i to je to. Od cijele igrice. Pa ništa, onda prelazimo na drugu igricu. Ocena za ovu igricu bit će, pa ako je rangiramo po najgorim igricama, iskreno nije toliko loša, a 7 od 10. Ok ljudi, evo nas u novoj igrici. Kao što vidite, ova igrica se zove Toilet Defense. Igra je 3 čovjeka, Tower K, sad ćemo da vidimo, prvi put ulazimo u ovu igricu. I šta ja, play, ok, idemo na play, ok da. Bam, play, i šta sada? Jedan player. Ok, teleportuje nas negdje. Evo nas, easy ćemo da stavimo. I sada... Šta sada? Ok,
idu WC šolje i pretpostavljam da ne smiju da dođu do ovde, a ja imam njega koji će, ja se nadam, da ih spreči. Skip wave pass. Ok, možemo da ga upgradeujemo. Ok, dolazi nam novi wave. Ok, ajde. Sad imamo 3 WC šolje i jedan kameraman koji nam dolazi. Stavit ćemo još jednog ovde. A ne možemo, možemo da ga stavimo, ok. Ok, i možemo da stavimo još jednog ovde. I možemo pa još jednog ovde. I onda možemo i da ih upgradeujemo. Ovo je nekako, ne kontam ni poentu igrice, what the fuck. Kao samo ovi idu i ovih ubijaju i ja dobijem pare i to je to. Ajde provest ćemo još par minuta u igrici. Da probamo da shvatimo nešto, ok. Nemamo ni para, ok. Ajmo, Wave 3 bi trebao, evo su. Inače, provest ćemo u svakoj igrici po 5 minuta. Mislim da je to dovoljno za neku malo bolju, kao da ocenim koliko je koja igrica loša i zašto neće da pucaju njih. Kao šta je on previše jak ili šta se dešava tu. Mislim, iskreno igrica nema neke dobre stvari, kao što vidite, ovo je nekako previše basic, next wave i kad ne možete da kupite nekako, gledajte preko cijelog mogućeg ekrana vam, dobro sad može, ali preko cijelog ekrana piše cannot afraid i onda je to loše iskreno, tako da ide već šolja. Mislim, ove igrice mi izgleda kao da igraju deca neka, koji gledaju Skibidi Toilet. Iskreno ja se ne razumijem, uopšte znam da postoji onaj lik koji izlazi iz WC šolja, tako da u suštini ova igrica od najgore igrice iskreno dosadna i nema pa možda 6 od 10, pošto ipak ako bi se malo upgrade možda bi bila zanimljiva, a nekom drugom, meni ne. Tako da, mislim da je ova igrica dobija 6 od 10. Prelazimo na treću. Ok ljudi, evo nas u trećoj najgoroj igrici. Mislim, ja kako sam čitao, to bi trebalo da bude najgora igrica. Mislim, ne najgora nego kao loša igrica. Tako da, sad ćemo da vidimo u čemu se radi. Mom, wake up, sleepyhead. Ustani ti, pospa na glavu. Da li se zaboravio da je tvoj 10. rođendan? Dođi dole. I onda mi trebamo da siđemo dole, ok. Ima priču, ima i dobar HUD, ne znam zašto je ovo kao loša igrica. Ok, evo je mama, fuckaju, mama je to štrumfeta. Zašto je mama štrumfeta? Happy, srećan rođendan. Hvala mama, ja sam čekao toliko dugo za ovo. Sada imam 10 godina i konačno mogu da budem, kako da prevedem, shovel master. Pa isto kao lopata master. Budem lopata master. Kao i tvoj tata. Da, kao i moj tata. So, mislim, evo ga tvoj poklon. You're very uvanšuva, I know. Evo ga tvoj poklon. Samo tvoja lopata. Znam da nije veliko, fancy, ali ipak je perfektno za početi. Hvala mama. Dobrodošao bebo. Sada igraj se napolju i ne mogu više da prevodim. Dosta više ne mogu da prevodim, ok. Čak smo imali malu priču. I sada imamo napolje. I sada dobro shvatili smo da je to mapa, ok. Igrice možemo sada krenemo da igram. Mom, da. Pusti me da igram, ajde. Ok. A tajni vuj, male. Dobro. Zašto bi to radio, ok. Igra ima potencijala i kao... Redko koja igrica ima ovako priču. Ko si zaglavio dole? Wow, ti si super prljav. Kako bi bilo da te uzmem kao ljubimca,
A ne, kako bi ovo da te odvedem u ljubimac centar i da te očistimo. Okej, a zašto bi ja ovo mogao da radim? Ovo je šovel simulator, za ne bi trebalo nešto ono, kao, gdje da ga očistim? Evo ovo, evo, bravo, ovo je pet centar. Evo ga. Piše da je ovdje pet centar, evo doveo sam ga u pet centar. Treba da kopamo pet centar. Možda, okej. Ne razumijem, mislim, baš nejasna igrica. Evo ga. Sve je gotovo. Hej, dobar posao. Vidimo Jay the never Jay, and 20 bucks. Evo go, but going to build a path. Ovdje ćemo da sagradimo pet centar. I oni sad tu grade pet centar. Zato što sam ja tu samo ono kao iskupao. I sada su izgradili pet centar. Bravo. I unlockali smo pet centar. I sada možemo da uđemo u pet centar. I taj pet centar je mnogo veći nego što je u stvari, ali to je neka iluzija. Okej, ne zanima nas priča, brate, pustite me da igram igricu. Više, pusti me, ajde. Okej, ništa, izlazimo iz odavde, pošto je očigledno nemamo, okej. I sada možemo da kopamo. Kopamo. I našli smo crvo i kopamo. Okej, i sad idemo da sell i imamo $200. Okej, ljudi, mislim da je ovo čak i najgluplja igrica koju sam ikad igrao, pošto okej, mi imamo onako dosadno je iskreno. Nikad dosadnu igricu nisam igrao. Znači mi imamo tu nešto i samo kopam i nalazim, evo, diamonde. I onda to prodam i onda imam pare za koje ne znam šta se dešava. I ta priča je toliko nezanimljiva i dosadna i ono, baš je loše i evo. Čak mi je Pup Simulator bolje od onog. Ovo mi je baš loše. Tako da, mislim da ne bi trebali više da isprobavamo ovo. Vama ako se svidio ovaj video morate da subscribe-ujete i da lajkujete da bi došli do 100 subscribera. Znači koliko nam fali, ako imam 74, znači to je 26 subscribera nam fali, a gledate mnogo vas, gledate, a ne subscribe-ujete se. Znači sub, like za više ovog konteksta, bravo, konteksta. Više ovakvog kontenta, ja se trudim za vas, evo udaram drvo, evo drvo nije teo da upiš subscribe, nisi teo da upiš subscribe, nisi teo da upiš, okej, eto izudarao sam ga, tako da, lajkujte video, a mi se vidimo u nekom sljedećem